Danas ću da opakujem, a ja je. Hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Ćao dečice. Današnja kokica šta li je snela? Čarobna koka. O, da vidimo sličicu. Mnogo lepih konjića. I to ne bilo kojih konjića. Magični konjići, jednorozi sa krilima. Kako je lep. Zelenkasti, tirkizno zeleni. Ako niste znali za tu boju, on leti. Danas ste dobili zelenog tirkiznog konjića. Čime li će nas koka sutra iznenaditi?